Zlatko Belencan kaže da u saobraćajnim nezgodama dominantno stradaju vozači, dok je procenat nastradalih pešaka oko 35% i dodaje da je petkom, subotom i nedeljom najveći broj pešaka koji su učesnici u saobraćaju. Prema njegovim rečima, ovog meseca u saobraćajnim nesrećama poginulo je 7 ljudi, 4 vozača, jedno dete koje je bilo putnik u automobilu i 2 pešaka. Poslednjih dana bezbednost u saobraćaju dodatno ugrožava i pojava magle, naročito u ranim jutarnjim satima, pa se svim učesnicima u saobraćaju savjetuje oprez, navodi Belencan. Ukazuje da je potrebno voditi računa o vidljivosti pešaka. I zakonodavac je propisao da reflektujući materijal pešak treba da ima na sebi kada se kreće kolovozom van naselja. To znači da treba poštovati princip vidi i budi vidljiv, kaže on. Kada je reč o vozačima, dodaje, oni bi trebalo da prilagode kretanju vozila uslovima i stanju puta. To znači da prilagode brzinu. Ako je vidljivost smanjena, saobraćaj je usporeni, pa bi brzina trebalo da bude manja nego što je propisano. Recimo, ako je propisana brzina 50 km na sat, a prilike u saobraćaju su takve da bi brzina trebalo da bude 30, onda je treba prilagoditi. Ako je veća brzina, posledica je mnogo teža, zaključuje Belencan.